brate bili dosadni, hoće da ti prodaju nešto pa da ne znam šta da se desi, tako da nismo izlazili. A ovo je čim malo iz grada, vidite na čemu je izgrađeno sve, bukvalno pustara, ništa nema, a na tome je izgrađena i grad i plaže i hoteli i sve živo. E sada je ovo za izleta na tu Mahmiju plažu gde jedno sat vremena treba plovidbe i predivno je, predivno, ja ne mogu da vam opišem koliko je lepa ta plovidba. A ovaj video ste možda videli na Instagramu, ovo je bukvalno bez filtera voda i kako izgleda pesak i plaža. Ovo sve što vidite crno, tamno, vodi su zapravo korali, odmah tu imaju koralni grebenčići mali i predivne ribice koje ćete uskoro vidjeti kada snorkelujemo. E da, neću više da pričam, slušajte zvuke vode i podvodnog ASMR. Uživajte, do sledeće nedelje. Ćao ljudi.